Dobrodošli u novi Srbijan gameplay. Dama sa vama i kum. I kum je ovde, pije pivčugu. Neće ni da se javi. Neće da se javi. Kaže, lepo je vreme, ali za Prozenčić. Flipo, Prozenčić, kaže, lepo je vreme, vidite, muzika opušta. I igrica, pošto ste mi tražili drugi deo Prozena, moja devojka krenula da igra i zabada igricu, da vidimo mi sad to. Čekaj, što je sad? Pa ne, ništa, play, idemo čisto da odigramo jedan levelčić. Čisto da pokaže tata kako ovaj to comeback daily rewarded. Dobro, jebote, pa ona je dosta iščvakala ovde, vidite. Pogledaj ovo kume, a? I čvakana ovde, vidi ovde su tri zvezdice, dve, dve, jedna, aha. Već smo došli do nekih slonića, mislim da ćemo se patiti sa ovima. Ali evo, Choose Companion, birat ćemo slona bre ovog. Nije neki tigar, nešto, šta je to, ne znam. Lava. Lava, da. Kuglava. Bilo kaj, samo da je tigar. Ne znam, ja. I igramo! Znači, šta je ovo jebato, ne, igralo ovde. Ja, mozak je stao. Kume, pomagaj, brate, ovo nije već... Aha, moram da padne ovo govno. Moram da padne ovo govno i kruna neka da padne. E, sad ovde treba razmišljati, to je problem. A, imam vreme, vidiš da imam vreme za razmišljanje. E, imam vreme, svo vreme ovog sveta, kaže. Što? Brate, jel ti vidiš ovde negde četiri? Ne vidiš. Znači, tata razbija. Znači, tata kida. Koje dve da povučem, ajde? Gore. Ništa s njom. Jesi ti neki pametan? Pa, brate, to sam znao, jebote. E, jebote, kume, e, vidite li ovo. On misli da to samo tako treba da pada. Znate, to moraš malo i razmišljati. U ovim igricima je najvažnije da ostanete staloženi. Ja ne znam kako ona igra ovo. Jebeš mu mater. Pa šta je ovo? Na, evo. Da mi bacimo ovo govno. Nijednu mi četvorku ne da vrata. Znači, nijednu mi. Opa! I... Još malo pa padamo, ali... Možemo da popušimo kurac ovde. A meni treba tri ove, pa ja nema teorije da ovo završim. O, gledajte ovo sad! Rumbica! Ne znam šta ovo znači. A? Ovo da uredim. To znači, vidiš? Pa nisam znao, kume, nisam znao. Vidite ovo. Opa! Jao, majmune! Jao, nisam to teo da uradim. Jebem ti, mater! Jao, ne radiš ono što sam ti rekao, jebem ti lepo! Pa nema šta, ja ću ovde izduvati, ali čisto ljudi da vide o čemu se radi, da uopšte nije za decu. Gde je pet komada? Ja ne vidim. Gde ti vidiš pet komada? Da ne možeš u dva reda. Ne, ti, čaknut. Kaže dva, pa ovo je već za razmišljanje. A čekaj, ova žuta neka, magična. A, ne, ne, to mora, da. Te dve moraju da se spoje, ovo nešto, ludilo neko, da. Evo, i ovde se pojavio ovaj kurac, dobro. Znači, devojka se ovde zakucala sigurno, pa nije igrala. Ili se namučila, sigurno. Ko je tri? Imamo ove tri opet. Nemamo poteza, nemamo ništa, znači, ajde, propadni kurvo. Tako bre. Imamo, evo ga, opet se pojavilo ovo govno. Imamo ovo, da padne ovo. Opa, idemo! Znači, treba mi još jedna krunica, 15 poteza. I kako ovo da propadne sad? Jebem li ti, mamu? I šta sam uradio? Ovo treba da padne ovde. Nemam ja ovde lebat. Šta mi sad ovde imamo? Imamo ovo.
Što? Čekaj me. A da. Aha. Malo je... A što on sija, brate? To mi nije jasno. Pa koji bonus... Aha, bonus kao... Da, aha, bonus, bonus. Pa šta imamo da igramo? Imamo da igramo ovo nevažno. Eee, pala je krunica. U ovom redu nemamo ništa. Imamo dve krunice da ubacimo. Jedna... Ne, jedna krunica i ovo, ja ne znam šta je ovo. Neka bomba, šta je to? Opa, opa, opa! A neće ova, kako ovu levu da spustim, jebo mater svoju? Kako tu levu da spustim, a? Ne. Šta imamo, šta imamo, šta imamo, šta imamo? Imamo ovo. Imamo, imamo ovo, ako je propadne, on će pasti ovde, aha. Razmišljam kurcom. Jebi ga. Kakva je godina dobro? E, imamo, pa imamo ovo, jebi ga. Imamo ovo, jebi ga. Opa, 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 evo ga! Evo ga! Jedan, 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 jedan. Imamo još ovu krunicu. Čekaj, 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 ovo sada treba... Jo, dobro. Dobro je, dobro. Ovo sad treba razmisliti. Ovo treba sad razmisliti mnogo. Treba... Ne mogu ovde dole da pustim. Nisam to treba. Evo je! Evo je kurva, evo je kurva. Znači sad da samo da pada. Imam pet poteza, imam pet poteza. Ako ga... Ako ovde... Pa šta sam uradio? Dobro, dobro, neka, neka, neka poeni se džiraju, možda ovo. I šta smo sad uradili? Mogu da uzem šilo, ono. Ovde ima neko šilo i to propadne, ali šta ćemo s ovim? Ovo ne mogu da pomerim ni, ni mak. Ja, ali zato ovo imam. Opa! Opa! Pa tata nije toliko glup. I'm sexy and I know it. I šta sad? Pa sada lepo. Sada kupite parama Velike Britanije. Hm, pušim kurac sam sebi. Kako sad ovo? Jedan potez. Šta uraditi? Počekaj. pa to je to. Pa nemam šta ja da igram, brate. Ovde pušim kurac, ćao, zdravo. Too bad! U suštini... No. U suštini to neka se igra moja cura, nek se muči. A, ja se odjavljujem i moj pomagač... I'll be back. Moj pomagač kum koji mi je pomogao veoma ovaj da pređemo ovaj level i zahvaljujem se ovim, ovim rečima i vidimo se u sledećem klipčiću Frozenčiću. Ćao!